Promet nekretnina u Srbiji u martu ove godine bio je za četvrtinu veći nego u februaru, a količina novca na tom tržištu u istom periodu je uvećena za 40%, saopštio je Republički geodetski zavod. Tokom marta zavodu je dostavljeno skoro 15.000 ugovora o prometu nepokretnosti, od čega je trećina na teritoriji zapadne Srbije. U Valjevu je promet nekretnina veći u odnosu na prošlu godinu, dok je zabeležena slaba ponuda prodaje seoskih domaćinstava. U odnosu na prošlu godinu, da. Porast cena je dostigao tu negde jedan vrh, gde mislim da će sad u ovom nekom narednom periodu biti ta neka zaravnjena linija. Prošle godine, početkom tamo negde februara, pojavom korone i ove epidemije, došlo je do naglog pada prometa nepokretnosti, što je naravno uticalo i na cene. Znate da smo imali taj neki period od jedno dva meseca kada nismo mogli da izlazimo iz kuća ili je sve to bilo ograničeno, tako da i potencijalni kupci nisu mogli da idu da razgledaju nekretnine, prodavci su se plašili da prime nepoznate ljude u stan, kupci su se plašili da opet odu kod prodavaca, tako da je sve to uticalo zaista na cene. Međutim, tamo već negde jun mesec, ajde da kažem početak leta, dolazi do porasta cene. Naime, i investiciona ulaganja početkom tog perioda dostižu opet neka svoj vrhunac. Konkretno sam imao slučaj gde je kuća sa placem od 30 ari, nedaleko od Valjeva, nekoliko kilometara od Valjeva, se nudila po ceni od nekih 30.000. To je bilo nešto pre pandemije, pre korone. Dakle, kada je krenula korona, vlasnici su u Beogradu, tamo žive, kada je krenula korona, oni su došli tu i tek su onda videli šta im znači to što imaju i povukli su iz prodaje. I rekli su mi, ovo više nikada neće nam pasti na pamet da prodamo. Tako da je tu smanjena ponuda. Smanjena ponuda i upravo je ta, ovo sve što nam se dešava razlog te smanjene ponude. A kad ste pomenuli planinu Divčibare, evo recimo kao jedan dokaz, više svi koji pričaju o nekakvoj bilo kakvoj investiciji, gradnji, nekada su se pominjali samo Kopaonik, Zlatibor, sada imamo Kopaonik, Zlatibor, Divčibare. Znači niko više ne zaobilazi Divčibare. Cena na Divčibarama, evo nove gradnje kada pričamo o apartmanima, od nekih 1300 do 1700 evra po kvadratu. Do pre godinu i nešto dana to je bilo duplo niže. Duplo niže. Dakle, ogroman skok. I tu ne vidim kraj. Grbović ističe da je veća potražnja za manjim stanovima. Manji stanovi imaju nižu cenu, s tim što je vrednost kvadrata manje nekretnine veća u odnosu na veću nekretninu i da manje nekretnine uglavnom kupuju mlađi bračni parovi. Dominantan način plaćanja u martu ove godine bio je gotovinski, jer je tako realizovano 84% prometa nekretnina. U poređenju sa prethodnim mesecom ukupan obim novčanih sredstava bio je veći za 38,6%, a u odnosu na isti mesec prethodne godine za 91%.